Kompanija Tigar Tajers 14. septembra organizuje 5. jubilarni porodični dan zdravlja i bezbednosti koji promoviše jedan od važnih segmenata rada našeg privrednog giganta, bezbednost na radu. Gostujući u televiziji Piro, direktor fabrike Tigar Tajers Igor Zemit kaže da je osnovna ideja za organizovanje jedne ovakve manifestacije koja je izašla iz okvira fabrike, proistekla iz same misije Michelin grupe. As you know, we produce tires. Kao što znate, mi proizvodimo gume, a također znate da su gume ključni bezbednosni element svakog automobila. Zapošljavamo 4000 ljudi i nama je veoma važno da oni rade u bezbednim uslovima. Ja duboko verujem da bezbednost ne prestaje onog trenutka kada uđete u fabriku. Ne završava se ni kada iz nje izađete. Upravo iz te teze proizilazi sledeće. Potrebno je negovati bezbednosnu kulturu, da primenjujemo osnovna pravila bezbednosti na radu, da o tome govorimo i van radnog mesta, kao i o zdravlju i da to delimo sa svima u Pirotu. Kompanija Tigar Tajers deo je Michelinovog sistema. U svetu radi oko 80 fabrika. Zemit napominje da je sigurnost jedan od prvih kriterijuma koji moraju biti ispoštovani kada se najpre radi plan rada. Kada želimo da govorimo o fabrici, bilo gde u svetu, rezultati na polju bezbednosti, rezultati u segmentu uticaja na sredinu, uslovi rada su primarni. Mi ulažemo značajno vreme, energiju, sate rada, novac da obučimo naše ljude, da unapredimo uslove rada, mašine. To nije opcija, to je deo kulture rada Michelina. Da pojednostavim, ja to zovem nastalo u Tigar Tajersu. Mi smo ga oblikovali, stvorili, ali je glavna ideja u skladu sa misijom Michelina. Deo programa petog dana zdravlje i bezbednosti na radu je konferencija o zdravlju i bezbednosti na radu pod nazivom Zdravi ljudi, zdrave mašine, koje će prisustovati predstavnici Privredne komore Srbije i kompanija iz cele zemlje. Ovde će Tigar Tajers predstaviti javnosti i rezultate posvećenosti ovoj temi. Tokom prethodne tri godine sveli smo broj nezgoda na poslu na dve. Smanjili smo broj, povećali bezbednost na poslu. Svake godine potrošimo oko pola miliona evra na segment bezbednosti. Ova godina je posebna jer smo izdvojili milion evra za unapređenje bezbednih uslova rada i za obezbeđivanje adekvatnih uslova za rad naših zaposlenih. Trudimo se da ih i dalje unapređujemo. Svečano otvaranje centralne manifestacije petog porodičnog dana zdravlja i bezbednosti je u subotu 14. septembra u 11 sati u Hali Kej.